Pa hoću kad mi javiš koliko košta, da te reći ću. Sad ću da shvatim, važi. Alo, Živka, vole ovdje. Ja mogu nešto da vas zamolim? Da li ćete možda biti u narednih pola sata? Ja samo ima jedan zakon vrtači u blizu gore u Požeška. Ima onako, kad se uđe na vrata, one 50-35, to je 150 dinara. Pa ako možete, šta da mu kažem, kada doći? Kad mi kažem. Ne znam. Ajde, važi, hoću, važi. Bogane, slušaj, ona žena što stanuje, ona garaža pored, znaš da ima još jedna garaža. Gledaj, kad ćeš ti da dođeš, jer ti bi morao recimo da uđeš na onu stranu kuće pa da ideš skroz iza kuće. I ona ima, faktički, tamo iza ima ulaz. Ili da joj ja javim za 20 minuta, kad dođeš? Evo, sad je recimo 10:56. Znači da kažem, hoćeš u 11 da je kažem. Ili ti, u 12 pardon. Ili, izvini, da. Ili znaš šta, ili ti kad dođeš, ti lepo, znači ti znaš kako se penjamo kod dušice. Znači ona suprotna strana, ali ne penješ se u stepenice, nego ideš pored stepenica u Sokratu ima jedna mala kaplica. Nema ni kućeta ni ništa. Otvoriš tu kaplicu, uđeš unutra i čupneš joj prozor. Živka. Jest. Da. Ja ću reći oko 15 do 12 ćeš ti doći. A ti je pozorno. Važi. Da. 1150 dinara. Ćao. Alo.